Aranđelovac je tokom jučerašnjeg i današnjeg dana bio centar naučnih i obrazovnih dešavanja. Održano je 45. državno takmičenje iz fizike za učenike osnovnih škola od 6. do 8. razreda, čiji su organizatori Društvo fizičara Srbije i Ministarstvo prosvete u saradnji sa opštinom Aranđelovac. Danas su nagrađeni najbolji među 646 takmičara koliko ih je pokazalo svoje znanje iz fizike za ostvarene rezultate. Pozdravnu reč prisutnima je uputio dr. Bratislav Obradović, predsednik Društva fizičara Srbije. Poštovani domaćini, poštovani direktore škole koji smo organizovali takmičenje, poštovani, sad ne vidim da li neko iz gradske uprave ovde, poštovani roditelji, poštovani nastavnici, poštovani učenici, evo, stigli smo posle iscrpljujućeg dana da dodelimo nagrade i nadam se da će većina biti zadovoljna. Ako bi gledali po razredima kako je to išlo, ovi koji su bili u šestom razredu su vratno bili pod visokim pritiskom, ovi koji su bili u sedmom razredu vratno su bili veoma naelektrisani, a u osmom su bili u nekom pobuđenom stanju i posle ovog drugog dana oni koji su bili u šestom su vratno im je spao pritisak, ovi koji su bili u sedmom su se razelektrisali, a ovi u osmom su prešli u osnovno stanje, tako da svi relaksirano možete da dočekate dodelu novih nagrada. Videli ste ko je šta uradio, bio je veliki broj učenika, 646, to je izuzetno veliki broj đaka, to su naši budući inženjeri, nadamo se i budući fizičari, ali svakako oni na kojima ostaje ono što im ostaje znanje za fiziku, koji su uložili znanje za fiziku i sve ono što je vezano za fiziku. I nadam se da će im ovo ostati u lepoj uspomeni. Imate jedno iskustvo više sa ovog takmičenja. Svi su, kao što smo rekli na početku, već dobili nagrade time samo što su se plasirali na državno takmičenje, prošli žestoku selekciju od početka. I treba da budu ponosni na to. E sad, kako su radili zadatke, to sami znaju, da li je neki savladala trema, da li nemaju dovoljno znanja, da li se nisu snašli, imaju jedno iskustvo, pa će sledeće godine više trudu uložiti, biti manje potrebom i bolje uraditi zadatke. Znači, vidimo se onda sledeće godine. Mnogi od vas će dobiti nagrade od opština. Nadam se da će opštine imati razumevanje da osim đaka nagrade i nastavnike koji stoje iza tog uspeha đaka i da će tako produžiti u budućnosti. Nagrade je prema uzrastu i ostvarenim bodovima delio dr. Mićo Mitrović, predsednik Komisije za takmičenje osnovnih škola, koji je između ostalog rekao. Ja posle svih ovih dana i noći neću mnogo da pričam, sam da se zahvalim uglavnim domaćinima na trudu koji su uložili da nas ugoste lepo sve, posebno kolektivu škole, a naravno i opštini Aranđelovac. Zahvaljujem se i vama na stvarno korektnom odnosu, nismo imali nekih velikih problema ni na žalbama, čak ni žalbi nije bilo, bilo je relativno malo u odnosu na prethodne godine, ali nažalost je mnogo učenika, posebno u šestom razredu, da nešto moram raditi, ipak je previše, kako da kažem, u budući. Ali smo došli do kraja, nadam se da je nas opšte zadovoljstvo. Čestitam svima prvo na učešću ovde, a onda i na osvojenim nagradama i znanjima.
Na državnom takmičenju iz fizike koje je održano 45. put je i Aranđelovčanin Mihajlo Lazarević koji je za učenike 6. razreda osvojio prvu nagradu. Mihajlo, pre svega sve čestitke, a potom da li si uradivši test juče očekivao ovakav plasman? Nisam uopšte, ja sam mislio da sam sve pogrešio, ali onda su izašli rezultati i vidio sam da sam uradio sve tačno skoro. Koliko poena si osvojio? 91. Prema nekoj tvojoj proceni, a gledamo na pre svega takmičenja školsko, pa onda okružno, pa opštinsko, kakvi su ovi zadaci koji prosto jesu, pretpostavljam, primereni državnom takmičenju? Pa što se više plasiram, to su sve teže i teže, ali mora više i da se vežba. Koliko si ti vežba u prethodnom periodu? Dosta, poprilično mnogo. Sa nastavnicom? I sa nastavnicom, sa ocem i sam ponekad. Zašto fizika? Da li je to tvoj prosto prirodni dar ili ti te prirodne nauke više leže? Pa ja volim i matematiku, pa automatski nekako volim i fiziku. Pa to mi ide za ruku. Kaži mi, šta ova nagrada konkretno državna za tebe znači? Pa da sam uspeo u fizici za 6. razred, znači da znam lepo fiziku. Kakvi su komentari tvojih drugara, konkretno iz sredine u kojoj živiš, odnosno iz Aranđelovca? Svi su mi čestitali i poželili mi uspeh za dalje dane. Kada si juče došao u školu, znaš da je bilo skoro 650 učenika iz svih, da kažem, krajeva naše zemlje. Da li je trema bila sve prisutna? Trema je bila tu zato što smo tek 6. razred, pa prvo mi je državno ono ikad. Pa sad moram da se naviknem na to polako. Sve čestitke još jednom za ovo osvojeno prvo mesto i naravno i dalje radi ono što najbolje znaš i umeš. Oću i falove. Sofija Krstić je učenica 6. razreda osnovne škole Mihajlo Pupin iz Zemuna i na državnom takmičenju iz fizike osvojila je drugu nagradu. Sofija, da li si zadovoljna plasmanu? Jako sam zadovoljna, očekivala sam gore, ali opet sam radila i stvarno sam zadovoljna. Kako ti komentarišeš predsjednika komisije koji je na početku rekao da su šestaci se uključili nešto kasnije? Da li je to zaista tako ili ste vi sve vreme bili, što se kaže, na visini zadatka, pokazali ste najbolje što znate i umete na licu mesta? Pa čim je nastavnica objavila da će da bude takmičenje, moja drugarica i ja vredno radimo i moji drugari koji su ispali u ranim takmičenjima, mi radimo i mislim da, ne znam, on ima svoje mišljenje, a ja mislim da mi opet radimo isto koliko i svi drugi. Kaži mi, šta te je dovelo do ovog državnog prvenstva? Šta je sve trebalo raditi, koliko se spremati do ovog trenutka u Aranđelovcu? Pa dosta spremanja za školsko, pa za opštinsko, pa za okružno i onda za državno. Pomoć nastavnice i tatina pomoć i drugarica koja je sa mnom i imam nekoga koja je pored mene da ne idem sama i da mi nije dosadno. Da li ti konkretno više leže nauke poput fizike, matematike? Da, više nego, na primjer, fizičko ili likovno ili muzičko. Šta sada dalje, posle ove nagrade i državnog prvenstva? Pa idemo sledeće godine, pa da i bude isto. Isti uspeh, može i bolje, ali da je isti, ja se ne bunim. Prema nekoj tvojoj opštoj oceni, svako naredno takmičenje, pretpostavljam da su zadaci sve teže i teže. Kako ti ocenjuješ ovo što je juče trebalo da se pokaže na testu? Pa ja mislim da su stvarno zadaci bili korektni, nisu bili previše teški i nerešivi, ali nisu bili baš skroz lagani i drago mi je što su bili takvi, jer u nekim godinama neki zadatak koji ne mogu da rešim, ali ove sam mogla da rešim, malo sam se zbunila, ali opet mogu da ih rešim, nisu nerešivi. Još jedan učenik 6. razreda dolazi iz osnovne škole Branko Radičević iz Novog Beograda, Nikola Spasojević. Nikola, čestitke za osvojeno drugo mesto. Hvala, hvala. Koliko si poena imao? Imao sam 89 poena, nažalost falio mi samo jedan bod do prve nagrade, ali šta ćeš? Kakvi su zadaci bili prema tvojoj nekoj proceni, s obzirom to da je državno takmičenje u pitanju? Pa mislim, meni nisu bili nešto preterano teški, ali ipak su i dalje bili teški, pošto su državna. Koliko si se spremao u proteklom periodu s obzirom na to da svako novo takmičenje donosi veći izazov i mnogo teže zadatke i detaljnije i dublje spremanje? Pa dosta sam se više spremao nego za gradsko i opštinsko. Stalno posle škole se spremam i prođem par zadataka. Moj tata mi dosta pomaže zato što on je završio isto matematičku
i on zna dosta dobro i matematiku i fiziku, tako da... Da li to znači da su tvoji predmeti u kojima se bolje pronalaziš upravo ti, fizika, matematika? Pa da. Da li su već čuli tvoji drugari iz škole za plasman? Pa neki su čuli, ali mislim da nisu svi baš. Hoće li te ovo motivisati za dalje, za naredna takmičenja u 7. pa 8. razredu? Pa hoće, sigurno, da.